Pa dobro, za sad je naravno sve super i hotel je sjajan i uslovi počev od terena pa preko svega ostalog sigurno da je dobro, imamo sve uslove da se dobro pripremimo i da uđemo kako treba u ove kvalifikacije. Da, svaki trener ima nešto svoje naravno tako i on, ali za ovih par dana što je sa nama sigurno da ne pozitivno imam, ne mogu nešto više da kažem dok ne prođe neko vreme, ali sigurno da su za sad svi utisci pozitivni. Pa ja se nadam iskreno da će biti uspešni, ali opet sve zavisi od nas i od naših priprema, kako se spremimo, kako uđemo u prvenstvo i u sve, ali iskreno se nadam da će biti znatno bolja nego prošla, znamo svi kako smo završili. Niko ne želi da se to ponovi i ja mislim da je vreme da se stane na put Partizanu, tako da radimo na tome i mislim da će to biti sve kako treba, ali što ti kažeš, sigurno da za to treba i neka osveženja i pojačanja i ja se nadam da će to sve klub učiniti da se to što bolje odradi i da spremni dočekamo sezonu. Kontaktu smo, ja mislim da je danas i stigao u Beograd iz Italije i nastavlja sa rehabilitacijom i ja se nadam i ovim putem želim da se što pre oporavi i da nam se vrati.